Ovo je inače planirano, više nego ski. Jelena, toliko si brza, jedno smo te uhvatili na ovaj ovdje. Žičari, to je jedinstvena prilika ovako za par sekundi razgovora. Slušaj, realno sam brza, za žensko sam brza, ne znam za muškarce, ali za devojku mislim da sam to. Stalno me zezaju kad vozim ispod žičare, nešto, viču mi sa žičare, alo mali, kao lakše malo. Ja sam devojčica. Mislim, vidiš, imam rozne vezove. Snimi moje rozne vezove. Rozne vezovi. Ova staza ovdje inače samo za odabranu klijentelu, crna. Kako ti gledaš na to, kao instruktora? Treba svi da dolaze na ovu stazu? Ne. Evo, pogledajte, možemo da spustimo ovdje haubu. Evo, samo za gledalce sa istoka, možda nisu vidjeli. Indonezija, veliki pozdrav. Generalno, dok ne naučiš osnove, dok nemaš ravnotežu, dok milion stvari prvo moraš da Ajde, krenemo od nečega, šta? Slušaj, evo ja ću sad o bordu, pošto sam na bordu trenutno. Naprimjer, stav, držanje, kolena. Znaš što mi je najgore kad vidim ljude koji isprave kolena? U bilo kom sportu je osnovni start blago savijena kolena, tad si spreman na pokret i na razne, tad si u ravnotežnom položaju, dobro, kad možeš da odreaguješ brzo. Čim ispraviš kolena, ćao. A vidim brdo ljudi, nemaju osnovni stav pravilno, a krenu kao na crno, gde ćeš ti. I naravno da će da onda pri kočenju, pošto sam u prava kolena, nema amortizaciju i pada. A kada pada, kupi drugog ili ovaj iza koji nije procenio da će onda padne, se zakuca i tako se sranje dešavaju. Kada ti procenjuješ da neko spreman sad za neku težu stazu? Nemam pojma, kad isprati mene. Znači nikad. Mislim, evo, momci su me stigli, dobro je onako. Nisam ih mnogo čekao, inače čekam jako dugo. Pa mislim, evo, drugar što nas snima, on je skijaš, brate, može da potvrdi, ja pratim njega, on je ozbiljan skijaš. Tako da, mislim da sam... Bez mnogo komplimenta. Hvala ti stvar. Ma ne mogu uopšte da skijam, stalno mi se magle naočare, stvarno ne znam. Tako me to nervira. Jeste, stvarno. Ali evo, već je bolje. Hvala ti puno. Ali ovo ti je rešenje, ovo je fajno. Isto, da. Ovo za mene. Stvarno.
hvala ti puno, drži. Ej, mnogo je bolje, hvala ti. Kako da bi se odužio? Možda zapratiš kanal. Super. Pa ja vidim da si mi poznat, gledala sam ono iz Brazilkinjom i sa Kineskinjom i sa jakanjom i s Portovino vodi. Super. Hoćeš na pitu? Ajde. Samo se spustim još jednom. Ajde, čekam te ovdje. Ćao. Ćao. Moje, čao. Ćao! Voleo bih te kao niko nikad pustio. Slušaj, imam ski pas, brate, da sredim od drugara za džabe, brate. Znači, prava priča, neće bude tvoje ime, ne mora slikan, malo ćemo da sredimo, idemo na gondolu da se vozimo. Ti i ja, malena, znači, kao novorođen ću bilo. Veruj mi. Molim te. Idemo. Dođi da te snimimo za televiziju. Da kažeš 4 reči. Da kažeš ja sam princ Santa. Ovo je više nego snimanje. Nije tu samo skijanje. Sadržaja. Kuvano vino, inače kuvana rakija, samo zdravo. Koliko ti ova ideja biti? Dole rakije, najbitnije. Prošle sezone sam imala svirke 4 dana nedeljno slobodno. I mislila sam da ove godine kao ništa, međutim imali smo ono dnevno. Imali smo tako dnevno šut. Se dozvamo, ajde kao da je sve Pa i bio je pungas, bez dozvora. Jer ono mi smo Srbi, znate, ne možeš na to. Mislim da sve možeš da nam uzmeš, ali ono kao želju za život, provodno. Inače, na Jeleni priroda nije štedela, muzika, kulture, kulinarstvo. Bavim se ekstremnim sportovima, ronjenjem. Trener sam plivanja, bila 10 godina, spasilac sam bila Crvenog krsta Srbije. Nemam dovoljno prstiju da se ovo... Pa nemam ni ja, mene lakše govoriti da se ne znam. Sad skoro sam bila u nekoj emisiji, mislim, znate si ono Zvezda Rak, Zancija, zanimljivo, pogotovo što ne pevam narodnjaka. I kao, pitaju me kao šta si umorno, ovo je kao povrate, radila sam sport, kažem ja, a šta si radila? Verujem da si šta leče za njega. Ste nekom pričali da starting in my heart, reaching up river, really hard to ne znam reći. Was I gonna do? Let myself go. Never fly into the stars. Make this night will last forever. Oh, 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 oh. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you.
5! Puno snega, malo ljudi. Pa gde ste? Pozdrav za Ivana!